Munjevitom brzinom sakrivaju sve što im je srcu milo, kako ne bi nestalo u vrtlogu Petrovih nevaljalstava. Svi u zaklon! Međutim, Petar je ovog puta imao sasvim drugačiji plan za nerviranje Lole i Mile. Ćao, Petre. Ćao, Petre. Nisam ja, Petar, ti si Petar. Nisam ja, Petar, ti si Petar. Vidiš da te imitira. Vidiš da te imitira. Prestani da ponavljaš naše reči. Prestani da ponavljaš naše reči. Ćuti, Lola, vidiš da namerno to radi. Ćuti, Lola, vidiš da namerno to radi. Nismo setile. Čekaj, Lola, kuda ćeš? Požuri dok se nije vratio iz toaleta. Loli i Mili je sinulo. Pa ko će bolje znati o imitiranju nego komšijski papagaj Gaja? Ali Gaja je samo ponavljao: ako ne možeš da ga pobediš, pridruži mu se! Ako ne možeš da ga pobediš, pridruži mu se! Znam šta to znači! Pa gde ste nestale vas dve? Pa gde ste nestale vas dve? To sam ja rekao! To sam ja rekao! I za trenutak je problem bio rešen. Ali onda je Mili izletelo... Eto, rešen problem. Ne! Ne! Sad moramo sve iz početka. E, sad sve iz početka. Lola, Mila, užina! Nje, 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 nje. Ne vredi. Sve ponavlja kao eho. Eho? Pa da! Nije to planina, to je brdo! Lola! Zašto ti ponavljaš reči? Zašto? Ne vredi. Morat ćemo ceo dan da trpimo ovo majmunisanje. Majmun? Pa da! Ne kaže se uzalud, što majmun vidi, majmun radi. Sjajan ti je plan, Mila, nema šta. A kako si zamislila da uđem u zavrt bez roditelja? Odakle nam novac? Lola, čini mi se da nema potrebe da uđemo u zavrt. Gospodine majmune, kako da nateramo Petra da prestane da nas imitira? Mislim da mu se dopadaju tvoje banane. Ovo je bila loša ideja. Hajdemo kući, Mila. Zabrinuće se što nas nema. Šta ste rekli? Nisam hteo da prisluškujem, ali čini mi se da sam čuo da vas zanima nešto o imitaciji. Na pravom ste mestu. Ja sam, znate, zoolog zoološkog vrta i znam sve o životinjama. A jedno od najzanimljivijih ponašanja životinja je mimikrija. Imitiranje u prirodi, kao na primjer... Ja! Ko je to rekao?
naš kameleon Leon. Ja, na primjer, menjam boje prema podlozi na koju stanem, kako bih bio nevidljiv, a ne lak plen za one koji me love. U povratku, Lola i Mila nisu progovorile ni reč, ali su mislile isto. Petrovo imitiranje samo je način da ne postane lak plen. Hajde da čitamo! Hajde da čitamo! I konačno su shvatile Petrovo imitiranje kao nešto sasvim prirodno.